Travis Scott je objavio da će u potpunosti pokriti troškove pogreba za 8 osoba koje su izgubile živote u stampedu tokom njegovog koncerta, pišu američki mediji. On je rekao da će nastaviti da daje podršku porodicama nastradalih, a takođe se udružio sa online psihološkim udruženjem kako bi svi koji su prisustvovali tragičnom događaju dobili pomoć koja im je potrebna. Ovo je samo jedan od mnogih koraka koje planiram da učinim kako bi pomogao onima koji tuguju da prebrude ovo razdoblje i da se oporave, napisao je u izjavi. A o tome nije razmišljao dok je stajao na bini i dok su fanovi besomučno vikali "Stop the show" ili "Ti zaustavi show" i tako dalje. Takođe je naveo kako se otkazuje najavljeni koncert koji treba da održi uskoro, a svim svojim obožavateljima obećao je da će vratiti novac za kupljene karte. Inače, tokom stampeda na koncertu Travisa Scotta na festivalu Astro World u Houstonu je poginulo najmanje 8 osoba, a više njih je povređeno. Do incidenta je došlo kad se publika za vreme nastupa počela da približava bini. Koncert je nakon toga prekinut. Inače, mnoge porodice žrtava krivicu svaljuju upravo na Travisa Scotta, a pojedini fanovi su najavili da će ga tužiti i od njega potraživati novčanu naknadu zbog stresa koju su proživali tokom stampeda. Takođe je porodica jednog 9-godišnjaka koji je bio na koncertu, a sada je u komi i koji je za malo umro na koncertu, sada tuži Travisa Scotta. Ovo je zaista strašno i ne znamo šta bismo rekli, ne bismo sad ni da krivimo nekoga, da nemamo potpuni dokaz da je taj neko kriv, to jest da osuđujemo, ali s druge strane gledali smo neke snimke i sve ovo prilično morbidno i ne sme da bude normalno da se ovo dešava na koncertima. Pa Michael Jackson je imao koncerte sa milionima ljudi i ovo se nije desilo. Dakle, to nije izgovor da je bilo previše ljudi. Pustite me tih budalaština i pišite nam zapravo šta vi mislite o svemu ovome. Šta će biti sa njim i sa Kylie Jenner? Subscribeujte se na Trending i lajkujte ovaj video.